ti devo redom, kupujemo odmah. Verovao ili ne, dva puta moj ban. Lako ćemo. Ja meso, hleb, povrće, sve na jedno mesto. Miki, ako mi stanemo, ne mogu da idu bez toga. Tako je, ako mi stanemo, ne mogu... Miroslave, samo prvi, idemo ja i seksom, zato Moskovicima, ovi na katovare. Ne, mi stanemo, ne mogu da idu bez toga. A ti je. A ko je kod Moskovicima? Ali moraš mi se držiš da Miki uđe prvi s policijom. Druže, ako treba, prevrnću kombi u kojim oni budu. Kaska, pa ne! Ja ću s njima u kombi. Ulazim zadnji. Lomim bravu istog momenta, dok preskočimo sjedište, vi ste doći do pola dise. Pa boli me kurac. E, pa boli mene za... Pa ne! A to vas ljudi produkuje! Jedva čekam napolje da vidim ovu odrlu! Ne bi stane, one ne mogu ići bez nas! Ja sam ti! Hoćeš da da me pobediš, šta da kratiramo? Da, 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 da! Da! Da, to ćemo, da! Uvijek od mene, ti hoćeš! A pobedi me tako što ćeš da glasaju ljudi za tebe više nego za mene! Da! Da! Steran kurac ljude što glasaju za tebe i za mene! Da! Bolje nek ide da rade nešto, nešto gledaju! Tako što ćeš biti bolji! Idemo!